Ajde, Ćile. Da li ti znaš da onaj skeč koji su... Samo ti radi da te ne zaustavljam. Da li ti znaš da onaj kratku pričicu kako se pali peć ima preko 200.000 pregleda na društvenim mrežama? Pa ti vidi, ljudi možda ne znaju, a interesantno im je da znaju ili evo sad kreće zima, kreću praznici, ne treba se brukamo kada smo negde, iznajmimo kuću, nešto, budemo sa društvom i ne znamo kako da zapalimo peć. Isto je, da li je šporet na čvrsto gorivo, da li je peć kao peć, da li je kamin, sve isto. Znači, prvo stavljamo papir ili karton. Dobro. Onda ide. Kada nemamo hepokocku, u ovom slučaju mi nemamo, kada imamo hepokocku, baš nas briga, upalite hepokocku, pa onda stavite papir, stavite mala tanka drvca da krene vatra, onda ćemo da vam pokažemo ovo ovde, ovo magično, kako se ovo kaže? Cug. Ali kako bi rekao za ovo? Šta je ovo, majko mu? Sad mi stade mozak. Pa cug. Drškica. Drškica, polugica za cug je ovde, kod ovog šporeta i mi nju nivelišemo kako će da povuče gore cug. Dobro. To kod kamina nemamo i to kod... A kod peći ćemo da vidimo. Ne znam da li ima i kod peći, mislim da... Ima. Aj, pokazat ćemo i to. Ajde, pali vatricu. Čekaj, znači sad smo stavili dovoljno... Nije dovoljno, treba još. Treba još papira? Treba još papira? Daj bre da ti asistiram bre, a ne da... Posle papira idu drvca. Da. Prvo sitnije, pokretnije. Dobro. Svoli. Dovoljno bre, Čičko, samo da krene. A? Pa to je to. Ajde. I sad jedno veće, gore. I sad palimo. Palimo papir. Naravno, kod peći na čvrsto gorivo imamo ovde onu tovnu mast, je li tako? Kojom se zaštićuje, kako? Tovatna mast. Tovatna mast, kojom se štiti ova radna ploča i ona uvek ima pek papir preko, skinete to, pa onda morate da izgrebete tu mast, jer ona malo se osjeća pri prvom korišćenju dok ne izgori cela ploča. I sad si ti već cugno ovo, videla sam, dobro. I evo ništa, palimo, kreće da se pali vatrica, begaj tamo da nam snimatelj dođe, da budemo baš tako ispred njega, još ga i udari, tako malo, kreću drva i evo krenulo je, ali vuče. Dođi sad ti. Ovo ovde je skroz na ovamo. Dobro. To je to. I ovde ide pepeo. Molim lepo. Ovako. I sad će da krene da se razgorava. Ja ću da vodim računa, Čičko, do kraja dana da se lepo sve razgori, da ubacujem samo drvce. To je to.